Danas ljudi o kojima želimo da govorimo, posebno kad smo tako malo pali, kad smo toliko toga uložili na nešto što je najvažnija sporedna stvar na svetu, a ja moram da vam kažem da je on bio naš gost nekoliko puta i moram da vam kažem da je... Ima ta jedna slika na Instagramu Miloša Bikovića. Ja sam bila jako radosna kada sam videla. 42.665 ljudi je kliknulo na like. Miloš Biković je za njega napisao: Srbija i dalje rađa Nikole Tesle. Gospodin pored mene je vođa tima od 100 naučnika koji se nalaze u poslednjoj fazi testiranja vakcine protiv raka. Naš budući Nobelovac, gospodin Vladimir Cmiljanović, ponos Srbije, zapamtite to ime. Sada znam da imam vašu pažnju, jer svaki put kada smo razgovarali sa vama, mnogo ljudi nam je i pisalo i rejting je bio fantastičan. Ne zato što želim da se hvalim rejtingom, već zato što želim da vam kažem da je to briga i muka koja, pa čini se da nema porodice u Srbiji koja nije imala nekog. S druge strane, meni se čini da je velika ekspanzija ove bolesti. Čini mi se da postoji sve više i više obolele dece. Čini mi se da on ima način, a posle njega dolazi jedna fantastična žena koja takođe ima način i način života i koja je uspela da pobedi rak i koja je pravi borac. Dakle, pričamo sa Vladimirom. Njegova biografija je takođe impresivna. Ja ću vas samo podsjetiti da je on sa 15 godina postao juniorski reprezentativac Savezne republike Jugoslavije, tako se zemlja tada zvala, u rukometu. Poziv da treninge nastavi u rukometnom klubu u Nemačkoj prekinula je NATO bombardovanje. Onog dana kada je trebalo da podleti, zatvorene su granice. Godinu dana kasnije odlučio se za Švajcarsku jer je tamo mogao da trenira jednom dnevno i platili su mu studije. Rekao je da iz nekih ličnih razloga, to su smrt njegove bake i smrt supruge njegovog profesora, odredili njegov put i da je shvatio da je njegova misija na ovoj zemlji da pronađe lek protiv raka. Uz pomoć i podršku profesora Gjese, svetski poznatog hemičara i biologa Michaela Halla, otkrio je enzim mTOR, usledeći otkriće koje je omogućilo da shvati rast živog organizma, pa samim tim i zdravih i kancerogenih ćelija. U saradnji sa farmaceutskom kućom Novartis, na tržištu 2010. pojavio se lek Anfinitor. Ono što želim da vam kažem je da taj lek uspešno pomaže u lečenju raka dojke, bubrega, mozga kod dece i raka pankreasa. Vladimir Cmiljanović je i otac četvoro dece, što je takođe fantastična stvar koju želim da istaknem. Sa sestrom Natašom radi u istraživačkom timu, a oženjen je takođe sa fantastičnom naučnicom, doktorkom Nadeždom Gračevom, inače dobitnicom nagrade Marija Kiri. Ja sam morala da se poslužim papirom. Vladimir je danas sa nama i dobar dan i dobro nam došli ponovo, Vladimire. Dobar dan, hvala vam puno na divnom uvodu i na cveću koje sam sada dobio od vas. Kako da vam kažem, mi smo stvarno počestvovani svaki put kada vas imamo u timu i nekako to što radite je toliko značajno i važno. I pažnja koju okupljate svaki put kad se pojavite je jako velika, jer čini se da nema porodice koja nije pogođena sa ovom dijagnozom, koja u nekom trenutku nije vodila ili ne vodi borbu. Mada vi ste i lepo rekli, kada kažete karcinom, meni je odmah u glavi preko 250 različitih bolesti. Vladimire, moram da vas pitam, zašto je karcinom u ekspanziji? Zašto nam se čini da ga ima sve više? Da li smo mi brže informisani ili prosto nešto neštima? Hvala na to interesantnom pitanju, takođe isto i na pažnji koju dajete našim istraživanjima i meni. Mi smo, znači, čitav naš život posvetili tim istraživanjima i radimo na najinovativnijim lekovima koji stvarno trebaju da promene način lečenja raznoraznih pacijenata koji imaju određene kancere. Vezano za vaše pitanje, zašto se pojavlja što više tumora? Mislim, znači, da tu postoje više faktora. Kao prvi faktor, danas imamo i najsavremenije tehnologije sa kojima možemo da kažemo, ovo je, na primjer, sada karcinom pluća. Ranije
ljudi nisu znali da je to bio karcinom pluća, nego su misli da je tuberkuloza ili nešto što se tada nije znalo. Znači, danas postoji mnogo više tehnologije i tehnika sa kojima možemo da kažemo to je kancer. To je jedna vrsta, ali generalno način života, stres koga danas imamo, znači raznorazni uticaj kao što je, na primjer, hemija u hrani, onda izlazak na sunce, ljudi koji se ne štite sa kremama, znači genetski faktori, sve su to raznorazni faktori koji dovode do uzroka kancera i sa metodologijama dijagnostiramo te kancere i vidimo napredak. Ili postoje neki drugi razlozi, kao u Srbiji, na primjer, rak ili karcinom grlića materice. Znači, postoje neke stvari koje gde možemo da utičemo kao ljudi, na primjer na karcinom grlića materice, gde možemo da se štitimo od HPV virusa, kako terapijama, tako i prevencijom. I to su neki kanceri koje možemo da sprečimo. I onda ćemo imati i bolje statistike. Znači, generalno postoje raznorazni uticaj, raznorazni faktori, ali mi kao ljudi isto možemo da utičemo na neke faktore i da smanjimo statistiku određenih kancera. Ja sad moram da vas pitam, kad kažete vakcina, u protekle dve godine dešavali su se zapravo tektonski poremećaji u svesti i u razmišljanju na temu vakcine. Međutim, kada neko kaže vakcina protiv raka, određene vrste raka, dakle postoje te stvari na kojima vi radite, o kojim želimo da pričamo malo kasnije, svi nekako jedva čekaju i tu se prosto ništa ne dovodi u pitanje, ali tu su često situacije koje su, kako Boško voli da kaže, akutne. Međutim, kada govorimo sada o vakcini koja je evo dostupna i kod nas, to je vakcina koja takođe izaziva oprečna mišljenja, to jeste vakcina protiv HVP virusa. Šta vi mislite o njoj? Ja lično mislim da svako treba da se vakciniše sa tom vakcinom. Kako devojčice, tako i dečaci. U Australiji, na primer, država je rešila da se potpuno istrebi ta vrsta raka i Australijanci su bili prvi koji su počeli da vakcinišu i dečake u uzrastu od 10 do 12 godina. S naučne strane gledano, mislim da je to dobro. Naravno, uvek će neko da kaže u retkim slučajima postoje sporedna dejstva, to i to može da se desi. Znači, ta sporedna dejstva, na primjer, za tu vrstu vakcine su retka i ako pogledate da možete sa vakcinacijom dece da sprečite kasnije ili karcinom grlića materice ili kod muškaraca karcinom penisa ili karcinom analnog otvora, znači imaćete znači drastično manje rizike i samim tim ste učinili nešto preventivno kako znači za mlade ljude, tako i za državu koja iza toga ima isto ekonomske troškove. Te ljude koji imaju te rakove, znači oni moraju da se tretiraju, znači država isto mora da razmišlja kako će da smanji te ekonomske troškove, jer sa dobrom prevencijom oni mogu da se smanje. Znači, generalno mislim to je nešto pozitivno i generalno mislim da u stvari ljudi moraju da se educiraju, da razumaju isto bolje reč vakcina. Šta to znači? Znači, šta vi u stvari radite sa tom vakcinom? Vi trenirate imunski sistem, prirodni imunski sistem, da prepozna proteine HPV virusa. I kada vaš imunski sistem nauči se vakcinu da prepozna i kad se kroz seksualni kontakt taj virus jedan put stvarno pojavi u telu, onda će imunski sistem znati da ga prepozna i da ga neutrališe. To je u stvari glavni cilj. I zbog raznoraznih afera koje su velike farmaceutske industrije imale sa vakcinama, reč vakcina znači isto i nešto negativno, ali u suštini to s naučne strane i sa gledanja percepcije zdravlja, to je nešto jako pozitivno. Znači, trenirate imunski sistem da vas imunski sistem podrži i neutrališe virus koji može da izazove katastrofalni kancer i nauka ide u pravcu da se takve vakcine
prave ne samo za karcinom grlića materice, nego i za druge karcinome, karcinom pluća, karcinom pankreasa. Naše kompanije isto rade u tom pravcu, gde ćemo, znači, u budućnosti imati preventivne vakcine. Kada odete kod lekara, lekar će vam reći karcinom pluća, primite tu i tu vakcinu i 20 do 40 godina imat ćete garanciju da nećete imati taj karcinom. Znači, nauka ide u tom pravcu. Nauka nije imala dovoljno uspeha, ali nauka napreduje i verujem da će jednog dana da to bude slučaj. Čekajte, imala sam potpuno drugu ideju za sledeće pitanje, međutim, rekli ste, nauka ide u pravcu da ćemo imati uskoro vakcinu protiv karcinoma pluća i karcinoma pankreasa. Za karcinom pankreasa znamo koliko je težak i smrtonosan. I s druge strane, karcinom pluća čini se dosta rasprostranjen. Posle ću vas pitati i šta mislite o zagađenju, jer je to jedna od gorućih tema, ali prvo moram da vas pitam za sve one koji sada imaju taj problem ili imaju nekog voljenog koji ima taj problem. Koliko je daleko taj dan? Jer čini mi se koliko god da su vakcine pod lupom javnosti, da li je nešto dobro ili nije. Kada su ove situacije u pitanju, mislim da ljudi nemaju dilemu. Dakle, pitanje je trenutka kada će to doći u upotrebu, ukoliko sam vas dobro razumao. Da, znači, na kojoj strategiji se zasnivaju naše kompanije? Zašto mi dobijamo novac od investitora? Zato što veruju u našu strategiju, a šta je to? Znači, pokušavamo da bez hemoterapije tretiramo određeni kancer. Kako to radimo? Prvo izgladnimo kancerogene ćelije što se tiče šećera. Blokiramo produkciju šećera od tim kancerognim ćelijama. Onda radimo na drugom projektu sa mojom suprugom Nadeždom, gde želimo da bukvalno postavimo molekularne nuklearne bombe, takozvane ciljane radioaktivne terapije, da te izgladnele kancerogene ćelije, da ih bukvalno uništimo. Ne uništavamo zdrave ćelije, nego samo tumorne ćelije. I onda je naša misija da podignemo imunski sistem na veći nivo, da imunski sistem one ćelije kancerogene koje su preživele, da kažem, tu molekularnu nuklearnu katastrofu, da taj ostatak da se uništi sa imunskim sistemom. I mi idemo u tom pravcu i sve bolje i bolje rezultate imamo i verujem da će jednog dana to da bude jedna klasična terapija. I onda kada imate način da imunskim sistemom tretirate pacijente koji već imaju rak, onda je sledeća lestvica u svemu tome da nađete način kako da aktivirate imunski sistem, da to radite preventivno i da onda, u stvari, to je najbolji način da preventivno štitite ljude od određenih kancera, jer kad oni dobiju već metastaze, onda je mnogo teško i za nas naučnike i za lekare da napravimo veliki preokret. Znači, trebamo ranije da identifikujemo kancere, ranije da se štitimo i nauka ide u tom pravcu i mislim da ćemo biti isto i uspešni radići na svim tim novim tehnologijama. Da vas pitam dve stvari. Aha, izvolite. Vezano, samo sam želeo da vam pokažem nešto. Evo sad ovako nije tehnološki dobro, ali sa telefona. Dobro. Naprimjer, vidite sada, ovo je film iz naše laboratorije, gde vidite u pink boji, vidite imunske ćelije. Dobro. Imunske ćelije koje mogu da prepoznaju kancerogene ćelije. U zeleno vidite kancerogenu ćeliju. I, znači, vi trenirate te imunske ćelije da prepoznaju kancerogene ćelije i da ih ubiju. To su takozvane imunske ćelije, te ćelije ubice, koje mogu da prepoznaju tumorne ćelije, da ubrizgaju svoj, da kažem, otrov i tako izumiru kancerogene ćelije. Znači, to je prirodni način da naš imunski sistem prepozna i ubije tumornu ćeliju. Ali, te imunske ćelije, znači, moraju da prepoznaju te tumorne ćelije i mi radimo, znači, na treningu tih imunskih ćelija za prepoznavanje kancerogenih ćelija. To su kompleksni procesi i nauka ide u tom pravcu da se imunske te prirodne ćelije koje svako od nas ima da se dodatno aktiviraju kako bi prepoznale i uništile kancerogene ćelije. Videli ste sad kako to izgleda stvarno u telu, jer smo uspeli da markiramo bojama i imunske ćelije i tumorne ćelije
u saradnji sa američkim istraživačima i znači nauka ide u tom pravcu da se specifično imunske ćelije placiraju u blizini tumornih ćelija da bi ubrizgale otrov i ubile kancerogene ćelije. Ja sada moram da vas pitam u kojoj ste fazi istraživanja, a moram i da vam kažem da evo i lično poznajem neke ljude koji su pristali jer imaju bolest da u nekim institucijama, uglavnom je to van granica neke zemlje, budu dobrovoljno učestvuju u istraživanju kvaliteta nekih potencijalnih lekova, jer im to omogućava dakle nastavak života. Iako ste rekli da onog trenutka kada dođe do metastaza, tada je dosta komplikovana situacija. Dakle, da li ste ušli u fazu istraživanja kada se radi ispitivanje na ljudima? Naravno, do sada smo imali oko 250 pacijenata na različitim faze 2 studijama. Sada smo u faze 2 studijama u Evropi, posebno u Švajcarskoj, na raku prostate i na raku kože, određeni rak kože. Imali smo uspehe na non-Hodgkin limfomima, na glioblastomima, znači to su sve određene faze gde testiramo na kojim tumorima lek najbolje funkcioniše i da li je lek dovoljno dobar da se dalje koristi bez sporednih dejstava ili sa malo sporednih dejstava. Znači, to smo sve unapredili i sada ulazimo u jednu završnu fazu i ako se te studije pokažu uspešnim, onda se ide na registraciju leka. Znači, sada ulazimo u završne faze i moj glavni cilj kao čoveku koji je odrastao u Srbiji, znači da sve te naše inovacije, da Srbija kao zemlja dobije, kao prva zemlja, zajedno sa Švajcarskom, pa tek posle da gledamo na druge zemlje. Znači, to mi je glavni cilj i to je bio isto uslov za sve naše investitore da nam odobre da Srbija paralelno profitira od inovativnih lekova. I u tome se trudimo, dajemo sve od sebe i hvala vam, znači, isto na pažnji koju dajete, jer i to pomaže, ta pažnja isto znači daje nam energiju i snagu da nastavimo dalje, jer su to izuzetno kompleksni procesi koji idu širom sveta, kako u Evropi, tako i u Americi, i koji puno koštaju. Sve te projekte uloženo je preko 200 miliona evra. Naći taj novac i paralelno raditi nauku traži ogromnu količinu energije. Ja sad imam nekoliko pitanja, ajde da pokušam da napravim i sama neki raspored u glavi. Prvo moram da vas pitam sa kime ste u komunikaciji kada je dakle naša zemlja u pitanju. Da li imate i ako imate kakvu saradnju imate sa Danom Grujičić, ona je žena postala ministarka i to je nekako čini se fantastična vest. Prvo za sve ljude koji pre svega imaju tu vrstu problema, jer dosta radi, dosta je motivisana i često volim da kažem da ukoliko postoji pravi motiv za ulazak u politiku, njen je taj, jer čini se da radi za opšte dobro, a ne za sebe, kako često umemo da čitamo. Da li imate komunikaciju sa njom, jer je to direktno vezano za njenu stručnu oblast? Druga stvar, čini se da je jako važno pitanje i da li ste u kontaktu sa Sanjom Škodrić. Dakle, koliko imate podršku i ko je tu da vas čuje i da vas razume i podrži? Hvala vam, hvala vam takođe na tom pitanju. Sa Danicom Grujičićom sam u odličnom kontaktu. Mi smo se upoznali pre godinu i po dana, dve godine otprilike. Ona je neurohirurg, operiše svakodnevno tumore na mozgu, razne tumore. I video sam u stvari da je to žena velikih kvaliteta, zato sam i srećen da je ona novi ministar zdravlja, jer znam da se bori za pacijente do poslednje daha, neke pacijente sam i ja upoznao, neke pacijente sam ja isto i predložio da se leče kod Danice i video sam u stvari sa kakvom motivacijom i snagom je ona prišla određenim problemima i rešila ih. Znači, to Srbija stvarno može da bude srećna i zadovoljna da ima jednog takvog ministra, lekara koji sve daje za pacijente. To je vrlo bitno, jer takvi ljudi će da isto pomognu našoj zemlji da dobijemo i najinovativnije lekove, kao i najinovativnije kliničke studije o kojima smo malo pre pričali. Bitno je, znači, pacijenti kada nemaju više mogućnosti ni za jedan lek
koji je na tržištu, koji može da pomogne, oni znači moraju da idu na kliničke studije da se testiraju eksperimentalnim lekovima koji mogu da pomognu tim pacijentima. I ona je to godinama radila i mi planiramo takođe saradnju za glioblastome. COVID nas je malo sprečio, malo druge okolnosti, jer treba da se nađe novac za takve studije koje su skupe čak i u našoj zemlji. Ali te sve probleme rešavamo i nadam se da ćemo vrlo brzo da naše lekove da testiramo u Srbiji na pacijentima koji imaju najagresivniji oblik tumora mozga, takozvani glioblastom. Sa Sanjom Škodrić sam bio za vreme COVID-a u situaciji, pomagali smo Srbiji sa snabdevanjem maski, švajcarskih proizvoda, je Švajcarska bila u COVID situaciji pre Srbije, tako da sam tu isto imao jako dobru saradnju sa njom, ali ona kao direktor RFZO, Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, ona dolazi na kraju kad se sve te kliničke studije završe, kada se lek registruje, onda se takvi ljudi kontaktiraju da bi u stvari lek bio uspešno registrovan za srpsko tržište. Taj proces je tek doći, ali je bitno sada da prođemo kroz te kliničke studije i Srbija je već uključena u te internacionalne kliničke studije. I mogu vam reći da sam zadovoljan sa kvalitetom lekara, oni su žedni dokazivanja, imaju znanje, mnogi su školovani u inostranstvu, tako da vidim vrlo jednu pozitivnu energiju i vidim znanje u našoj zemlji. Potrebno je znači da im se daju još bolji uslovi za te kliničke studije. Imamo isto druge eksperte u našoj zemlji, takozvane kompanije koje u stvari rade te kliničke operacije, tako da vidim jednu pozitivnu svetlu budućnost i zato i ulažemo u našu zemlju. Rastemo sa brojem radnika u našoj zemlji i verujem da ćemo u stvari Srbiju da dovedemo na jedan još veći nivo i da ćemo moći našim ljudima, našim pacijentima da damo najinovativniju moguću terapiju. Ja sad moram da vas pitam drugu stvar. Ja volim Danju Grujičić i kao sagovornika, jer govori bez pardona, govori ono što misli, a iza toga nekako stoji. Tako da uvek su njena gostovanja veoma, pa i medijski atraktivna. Ona je konkretno, vrlo jasno i glasno rekla da je i zagađenje veoma važno pitanje. Evo danas naslovna strana Politike i moram da vam pročitam i da podelim i sa vama i sa gledalcima, naučnici Vinče prave materijala za zaštitu od elektromagnetnog zračenja. Pitanje, često svih pitanja, nije fudbala, to ću vas posle pitati, jer će ta utakmica biti jako važna, to je za kraj. Moram da vas pitam vazduh, ekologija. Pokušavamo nekako da se ekološki osvestimo, iako mislim da nam jako teško ide, iako mislim da kad krenemo sami od sebe sa sortiranjem smeća, već tu imamo prvu prepreku ili kad pogledamo u reke i mora, ali vazduh je, znate, pitanje svih pitanja, posebno od oktobra pa do marta, tih 6 meseci. Elektromagnetna zračenja, s druge strane velike teorije zavere kada su u pitanju društvene mreže i, dakle, kvalitet onoga što dišemo i udišemo. U kakvoj je to vezi i kakav je vaš stav u vezi sa tim? Ja se potpuno slažem sa, kada neko kaže da vazduh koji je zagađen, da može da utiče na zdravlje, da se zove karcinom. To se tačno zna. Na primjer, u Kini imate fabrike koji su veliki zagađivači vazduha. Zna se znači da u Kini je drastično porastao broj određenih kancera pluća, takozvani mezoteliomi. Mezoteliomi su stvari stvoreni tako što su iz zagađenog vazduha čestice, to su male čestice, znači nano čestice koje kad počnu se akumuliraju u plućima da mogu da izazovu taj takozvani mezoteliom. Znači, vrlo je bitno da svaka država ima određene infrastrukture, određene zakone takođe, koji znači sprečavaju zagađivanje. Kineska vlada zbog velikog broja mezotelioma u zemlji i drugih posljedica zagađenog vazduha morala je da dođe do nekih
zaključaka i da ih sprovede da bi se smanjio broj obolelih i počeli su znači da prave fabrike na drugačiji način, da obacuju filtere kako se vazduh ne bi zagađivao. To je isto bitno naravno i za nas. Znamo svi da je Beograd da je jako zagađen i sledeći korak je znači da grad Beograd, čitava naša vlada mora da se ozbiljno pozabavi tim problemom kako bi se znači drastično poboljšao čita taj takozvani quality management sistem kako bi u stvari kvalitet vazduha bio na jednom potpuno drugom nivou. U Bazelu je na primjer to, iako je u samom centru grada Roche ili jedan Novartis i u centru grada imaju fabrike sa takvim jednim sistemom, u Švajcarskoj imamo odličan kvalitet vazduha. 70. godina reka Rajna koja protiče kroz Bazel bila je zagađena sa jednom velikom industrijskom hemijskom havarijom, čitava reka je bila crvena, Švajcarci su se tada osvestili i danas imaju jedan od najboljih sistema za prečišćavanje vode. Švajcarska voda je među najzdravijima u svetu. Znači, to su neke stvari koje svaka država prolazi kroz, znači, poboljšava se svest i država prolazi kroz određene procese i ti procesi moraju da ubrzano rade kako bi u stvari preventivno štitili zdravi ljudi. Samo su Švajcarci 50 godina ispred nas. Moram da vas pitam samo kratko i za ovo, dakle, naučnici Vinče prave materijal za zaštitu od elektromagnetnog zračenja. Koliko je u eri tehnologije, a mi nekako baš brzo postajemo najlošija verzija sveta. Sve što je loše nam je nekako prijemčivije, čini se. Koliko je to važno? Koliko je to štetno? To je tako. Šta treba da radimo? Znate, ne odvajamo se od mobilnih telefona, spavamo sa njima. Je li to sad mit da to utiče ili kakvo je vaše mišljenje u vezi sa tim? I tu su rađena naučna istraživanja. Znači, zna se da u stvari elektromagnetno zračenje može da ima negativne posljedice. Raznorazne kompanije su radili raznorazne kliničke studije gde nisu mogli neke stvari da dokažu, zato su ti produkti pušteni u promet, ali u stvari zna se da ako držite telefon pored uva, tačno se zna znači da elektromagnetno zračenje u stvari dovodi do toga da može da promeni biološke procese. Znači, kao savet, niko ne bi trebao da koristi telefon ovako na uvu, nego da koristi slušalice, najbolje slušalice koje može da prikači, bežične su isto ok, ali to je mnogo bolje nego da stavite telefon. To je kao kad bi stavili, da kažem, da ujednostavim, da kažem narodski, kao kad bi stavili glavu u mikrotalasnu. I ako to svaki dan radite, to naravno da nije zdravo i može da izazove određene tumore mozga, kao što je, na primer, primarni centralni nervni sistem limfom. Znači, postoje naučni podaci koji idu u tom pravcu i to zavisi od osobe do osobe kako koji imunski sistem može više da izdrži, ali, znači, bitno je da svi mi pazimo da ne stavljamo telefon non-stop na uvo, da pričamo preko, na primer, spikera, ja uvek pričam preko spikera, i da povedemo računa o tome. A bit ćemo, naravno, uvek izloženi elektromagnetnim zračenjima od 4G ili 5G mreže, bit ćemo isto izloženi elektromagnetnim zračenjima kada letimo avionom često. Zato je bitno da generalno uvek jačamo naš imunski sistem, da se trudimo da dovoljno spavamo i da se dovoljno bavimo sportom, jer su to neke najosnovnije stvari za prevenciju određenih tumora. Evo, o tome ćemo pričati sa sledećom gošćom. Ona izgleda jedna mlada žena, bivši sportista, lepotica. Žena koja je u četvrtom mesecu trudnoće saznala da ima rak. I ne znam kako, da li uz Božiju pomoć ili uz njenu borbu uspela da preživi. Jako mi je važno i njeno gostovanje, zato što se nekako prirodno naslanja na ovo o čemu pričate. Iako me malo ljuti to što mi se čini da nam treba uputstvo za upotrebu života i da su mnoge industrije vrlo licemerne, jer zamislite, telefon je izmišljen da bi se držao na uhu, na glavi, a zapravo
to jako šteti i sigurna sam da smo mi, korisnici, zapravo to poslednje saznali i da to nekako sve je jedno u vezi sa drugim i o tome ću razgovarati sa njom. Vama mnogo hvala na ovom delu razgovora. Sad moram da vas pitam dve stvari, da malo relaksiramo celu ovu priču. Miloš Biković je objavio onu sliku na profilu i meni je bilo jako drago. 42.000 lajkova, to u današnje vreme društvenih mreža govori koliko je bila snažna poruka koju je poslao. Ja mislim da nije preterivao kada je rekao da jednog dana očekujemo i tu famoznu nagradu, ali da spustimo očekivanja, da ne bude kao sa fudbalerima. Sinoć, prvo mi kažite kako ste se upoznali sa Milošem uopšte? Pa ja sam bio pozvan na jedan event, u Beogradu sam bio, jedan event u stvari koji spaja srpske i švajcarske preduzetnike od jedne švajcarske organizacije World Mind, i tu su došli veliki preduzetnici iz Švajcarske i družili se sa preduzetnicima Srbije. To je organizovala naša vlada, takvu konekciju, što je jako pozitivno. To je poboljšalo raznorazne ekonomske interakcije između Srbije i Švajcarske. I na tom eventu prvi put sam video Miloša, onda sam mu prišao. Inače, moja žena Ruskinja, ona jako voli njegove filmove i pričali smo o tome. Onda smo je pozvali, ona nije verovala da je i on tu bio. I počeli smo da pričamo i tu smo se zbližili i onda je on odmah reagovao, nisam ni znao da će tako nešto napiše, i to je jedan jako lep gest od njega i mislim da je bitno da se svi pomažemo, da pomažemo gde god možemo, gde god stignemo, da budemo uvek tu jedni za druge i generalno da guramo i našu zemlju i našu infrastrukturu i naše mlade ljude, gde god stignemo, znam i za Bikovića, gde god stigne, pomogne, tako da mislim da je to bitno da što više dobro dela činimo gde god možemo. Svako od nas je odgovoran za to. Moram da vas pitam još jednu važnu stvar, a to je, znate, kolika su očekivanja bila sinoć i koliko se nekako Beograd utišao, Beograd prebrz, bučan, petak je, nekako se sve sleglo posle ove utakmice Srbija-Brazil. I sad pokušavamo da se rehabilitujemo, idemo dalje, dakle vi ste bivši sportista, jednom sportista, uvek sportista, ponedeljak u 11. imamo taj popravni i ukoliko tu ostvarimo rezultat, ključna će biti utakmica Srbija-Švajcarska. Tu već dolazimo na neke bolne teme, dronove i način na koji se proslavlja. Dakle, vaša očekivanja, je li vas uhvatila ova fudbalska groznica? Pa malo jeste, posebno zato što sada igraju Srbija i Švajcarska. Švajcarci me pitaju stalno, je li navijaš za Srbiju ili za Švajcarsku? Ja sam proveo više svog životnog vremena u Švajcarskoj, ali sam, znači, da kažem, pravi Srbin Šumadinac, volim, obožavam svoju zemlju, patriota sam i naravno navijam za Srbiju i verujem da će Srbija da napravi jako dobar rezultat. To se u sportu dešava, znamo svi kakva je sila Brazil, znamo da se Srbija isto borila sada hrabro. Kada čovek u sportu izgubi, pravi sportista prihvati to, jeste da je mnogo bolno, prihvatit će to i naši navijači i naša zemlja, ali je vrlo bitno da ustanemo, da damo nadu našim sportistima da će da pobede. Ta podrška, ta energija, kada verujemo u njih, ona je jako bitna. Znači, ta energija će da im da podršku koja će da dođe do katra i oni će u stvari, po mojim procenama, da pobede. Neće biti lako, jer su Švajcarci puno naučili u fudbalu, puno su ulagali, imaju isto igrače sa Balkana. Znači, bitno je da damo sve od sebe i da budemo pravi borci i ja verujem u pobedu. I onda će da Beograd ponovi.
bude dinamičan kao rad. Ja se slažem sa vama i uzdam se negde u taj srpski inat. Što se tiče reprezentacije Švajcarske, meni se čini da sam videla i dosta ovaj Švajcaraca tamne puti, tako da dosta se ulagalo i kada je uvozni program u pitanju, ali znate šta, kad žene komentarišu fudbal, to može da se dovede pod znak pitanja, ali moram da kažem našim gledalcima da u toku emisije očekujemo uključenje iz Dohe, trebalo bi da se uključi neko od naših fudbalera, tako da tu smo da vidimo rane junačke. Vama mnogo hvala na ovom razgovoru. Važno je biti životni pobednik. Kaže ljudi, kad često razgovaramo i o temi religije, bez nevolje nema bogomolje. I sami ste imali motiv porodični koji vas je uveo na put koji je beskrajno važan za sve nas. Mnogo vam hvala. I kad dolazite u Beograd? Da nekako sad probamo. Da. Dolazim u decembru. Opa! Ali dolazim sada sve češće i češće, jer pokušavamo, znači, sa i kliničkim studijama, ali i sa našim novim proizvodima, pokušavamo da poboljšamo zdravi ljudi, podignemo ga na veći stepen, tako da, što se operativa tiče, dolazim jako češće. U početkom decembra bit će nekoliko dana u Beogradu. Ja se jako radujem, a znam i šta je Filipu Belenu u glavi, tako da mislim da i nadam se da ćemo se videti u decembru u studiju. Veliki pozdrav za vas i hvala na svemu što radite. Hvala i vama i sve najbolje i vama i svim gledacima. Hvala.